Dobar dan svima želim. Kako preživljavati ove vruće dane? Hoće da se jede nešto, ali da ne bude baš teško. Šta je najbolje to i da se jede i da se smrša malko? Ja predlažem vama rusku letnju čorbu od svježeg vrganja, koju na ruskom se zove gribovnica. I za tu čorbu najbolje su baš vrganje. Obično ja kupujem vrganje na Kalenićevoj pijaci, tezga broj 49 kod gospođe Nataše Božić. Nataša, puno te pozdravljam i puno ti se zahvaljujem za odlične pečurke. Pečurke sam spremila unapred. Kako? Očistila sam ih, držala sam pola sata u slanoj vodi da izađe sva prljavština i poslije sam proprala i obarila. Jedno 30 minuta. Treba će nam još krompira. Ovdje imam negdje pola kilograma, 500 grama pečuraka obarenih. Treba će mi ili jedna velika glavica luka ili dvije srednje glavice, otprilike do 100 grama luka. Treba će nam negdje 400 grama krompira i treba će nam 50 grama zeljena. Ja obično koristim peršun, mirođiju i mladi luk za ovu čorbu. Počinjemo sad da spremamo. Počinjemo tako što smo ugrejili šerpicu i stavljamo negdje otprilike 30 grama maslaca. Sa maslacom je mnogo ukusnije. Ako hoćete postnu varijantu, onda možete i na ulju suncokretom to da uradite. Ali sa maslacom drugačija tekstura, supic, čorbice ispade i tako. Sad će nama da se rastopio maslac i ubacujemo, vidite kako sam sitno posjeckala luk. Sad ćete da vidite kako to ide. Tako sitno smo posjeckali luk. Zašto sitno? Zato što luk je najbolji pratilac za pečurke, a pogotovo za vrganje, ali ne smije da dominira, zato što glavni ingredijent ovdje su pečurke. Kako pečurke na ruskom? Gribi. Zato i čorbica se zove gribovnica. Dobro, na srpski jezik ja bih to prevela kao letnja čorba od svježeg vrganja. I jako lijepo. Inače, ja generalno volim pečurke, bilo koje pečurke i dosta sa njima radim. A vrganje ja smatram kao kraljevsku pečurku jer je najukusnija i najljepše izgleda. Pogledajte sad kako luk postaje kao da je napravljen od stakla. Pogledajte kako lijepo se propržio. I kao da postaje od stakla. Sad u ovo mi ćemo da ubacimo, vidite na kakve kockice ja sam posekla krompiriće. Na maj, evo sad ćete da vidite. Posekli smo i ubacili smo u krompir. U ovoj čorbi je jako važno da nađete pravi balans između količine krompira i količine vrganja. Zato ja vama preporučujem. Negdje na 8 porcije ide pola kila varenih vrganja i jedno 400 grama krompira. Ovako sad smo progrejeli krompir i luk. I sad možemo da ubacimo predivne vrganje. Još jednom da se zahvalim Nataše. Opet moramo da progrejemo. Opet sad ćemo da progrejemo sve to. I da zalijemo vode koliko nama treba da ima čorba. Obično ja sipam vodu do ramena. Kad sam radila u restoranu, kolegi su me pitali gdje je šerpa, gdje je rameno, koje je rameno, o čemu pričaš? Ja kažem kako, odakle ručkica rastu. I tu je taman dobra količina vode koja treba da bude. I količina čorbice da ona... No, sad smo ostavili, čim se krompir skuvao, čorbice je gotovo. Sad, so nisam merila na grame, zato što svako to će da radi po svom ukusu. Isto tako i sa biberom. Ja mislim da je sasvim dovoljno ovako. Sad ćemo, čim bude provrelo, da dodamo još lorberov list.
I da sad čekamo samo dok krompirići se skuhaju. Ništa drugo nama ne treba. Mi smo to sve posolili, pobibelili, lovrov list dodali. Sad čekamo bukvalno 10 minuta. Evo pogledajte, čorbica počinje da vrije. I tu jako lijepo pravilo. Ne smije jako da vrije. I onda sa maksimuma, sa 9 ja smanjujem vatru do 4. Vidite kako? Po pola. Smanjujem i smanjujem do 4. A možda čak i do 3,5. Znači, čorbica mora da vrije na tihoj vatri. Simmer, po angliski. Sad treba da pregledamo, dalje se skuvao krompir. Vidite kako polako vrije moja čorbica. Sad ćemo mi da probamo, dalje naše krompiriće se skuvali, pa trebalo bi da se skuvali, zato što sitno su posjeckane, opa. Vidite kako su se skuvali. I soji, biber, sve na mjestu, sve u redu. Sad šta ja radim? Sad ja ubacujem sitno sjeckanu zeljen, peršun, mirođu, mladi luk. Ja sve ću da ubacam u čorbicu. Zašto? I odmah da gasim šporet, ali ipak čorbica malko da odstoje na šporetu. Zašto? Zato što sitno sjeckana zeljen je sveža, a ovdje sve prokuvano. Neće da se raskuva ovo zeljen. Samo će malko da prođe termičku obradu. To je prvo. A drugo pravilo, čorbica, bilo koja čorbica, posle toga kako se skuva, mora da se odmori, mora da se pripremi, da bude poslužena na stolu. Evo sad ćemo još 3, 4, 5 minuta da sačekamo, da čorbica se odmori i da kaže, sad možete poslušati. Evo naša čorbica odstajala 5 minuta na šporetu. Kao što vidite, nije si raskuvala zeljen, sve je ostalo. I sad ćemo da sipamo čorbicu. Još jednom da vas podsjetim. Ako hoćete postnu varijantu, onda luk prepržavamo na ulju. Ako hoćete, i ne služimo sa pavlakom. A ako hoćete zasićenu varijantu, onda pržemo luk na maslacu i služimo sa pavlakom. Eto tako naša pavlaka. Eto tako. Prijatno. Nadam se da će vama se dopasti i nadam se također da vi ćete sami uspjeti to da pripremite i da zadivite svoje goste, svoje ukućane. Ako imate nekih pitanja, nekih komentara, možda i neke kritike, ja ću biti zahvalna za sve. Pišite u komentarima na mom kanalu u YouTube. Prijatno!